Jesi primetio? Ma sigurno su gledalci vidjeli. Noga mi su kočili. Ništa mi nije. U 54. lako možda se deci. Foliraš, vjerojatno da hoćeš bolovanje, pa kao evo, apeluješ na nadležnje. Jel bi mogo ti tako da dobiješ bolovanje u nekom od ovih filmova koje snimam? Nema šanse. Jesi mi dobro? Dobro. Malo pre sam ti rekao, i rekao sam ti kad sam te sreo, ti čovječe iz godinu u godinu rasteš, ne samo kao glumac, nego onako kao Peter Benchin. E, jesi se merio skoro? Nemam tajnu nikakvu. Koliko si visok? 189. 189? Tebi deluje monumentalnije, vjerojatno nešto me... Ne, zbog uloga. Gledam te u pozorište, onda vidiš da se radiš i onda kad te vidim ako kao običan smrtnik ja kažem, Petar Benčina. Dobro, u svakom slučaju očekat ćemo da počnemo ovih novih filmova ili ćemo da počnemo od onoga što sam gledao u Jugoslovenskom dramskom pozorištu i morate kažem, još od onog Crnog talasa, na primjer, onih filmova, od nekih predstava koje se zovu Ludi od ljubavi, na primjer u pravim godinama Lečić i Ladica Milosavljević, skoro da nisam vidio ovaj tako uzavrelu atmosferu na sceni. Ozbiljan tekst, ozbiljan nemački, a Jovana Tomić, je li tako, kao reditelj, i jedna sjajna glumačka ekipa na sceni u jednoj priči o generaciji, u crnom filmu bi to bila izgubljena generacija, u ovom tekstu je kakva? Pa, kako kažem, nema suda da li je izgubljena ili ne, ali je tema ono pred čime je ta generacija, s čime se suočava, i to jeste to su veliki izazovi, i to je ono, oni su i u nekoj fazi gde pogotovo kao učeni ljudi se suočavaju sa međusobno sami sa sobom, sa svetom u kome žive, i imaju onaj proces godina kada se olupavaju kao mladi. Ja to tako volim. E, tako je. I onda neko se sa tom različito podnose to suočavanje, i onda za nekog je to pogubno, za nekog otrežnjujuće, ali uglavnom uzbudljivo je. Tako da ne znam kad je ta predstava na repertoaru tačno, ali Bolest mladosti, nisi to rekao. Evo sad ću, to sam htio sad da pitam. Zašto onda bolest mladosti? Je li bolest mladosti da tražiš svoj put? Je li bolest mladosti da tražiš ono šta ti se sviđa, pa čak i kad grešiš, da pokušaš da proširiš vidokrug na bilo koji način i onda da se sudaraš sa sobom i sa drugima i sa svetom u kome živiš? Pa da, to jeste, mislim, kao bolest mladosti, mlad je svako ko se preispituje, svako ko probija granice, svako ko sumnja, ko uči i ko okove novonastale želi da raskine, i onda to naravno je bolno i neizvesno, i onda je iz tog razloga bolest mladosti, i naravno da je to, kako kažem, da je izvesno i da nije, da ne nosi posljedice, konsekvence, svako bi u to ulazio, tako da je verovatno za to je svojstveno baš mladim ljudima i kasnije posebnima, kao što si recimo ti. Sjajna glumačka ekipa, ti, Sonja Marko, i čekaj, evo gledaj, ti igraš Fredera. Sanja Marković, ti igraš Fredera. I je li ti bilo okej? Mislim, ti deluješ kao arhetip. Ne, arhetip hollywoodskog glumca. Ali dobro, ovdje se iziskuje sad jedan deo da treba da ruši svoju intimnost ili intimu i pred gledocima budeš i strastven i zavodnik i potpuno da igraš nešto što je adekvatno za filmsku traku, za filmski kadar i tako dalje. Kako je to u pozorištu da prebaciš na taj senzibilitet? Pa, u principu je, u pozorištu su samo, kako kažem, drugačija sredstva glumačka, ali je ono što je važno je da zajedno sa ekipom s kojom radiš, a posebno ovakvom ekipom i sa Jovanom Tomić, nekako kroz igru i kroz tu temu ogoliš se i nekako ponudiš to što jeste najtananiji deo sebe, a naravno u formi i u stilu koji je predstava već osvojila, i to je uobičajeno. Sad, naravno, nekad je... Ti bilo lako, ili si uživao, ili ti... Pa jesam. Mislim, jesam u procesu. Dobro, imao si i s kim? Da. U procesu, izvali živim. U procesu sam stvarno uživao, jer smo se u suštini
osim toga što je ta predstava tako duboka i ozbiljna, da, super zabavljali i smijeli, tako da nam je bilo lepo. Dobro. Ono što je sada bitno, znam da, evo, bili su sad i neke predstave, bila je mama, a, pa je bila žene na ivici nervnog sloma, pa je to isto bila porodično okupljanje i gledanje i tako dalje. Ti sad ovoga puta sa Mišom na sceni. U Bolesni mladosti. Jeste. Koje, da, da. Što me zbunjuš? U Bolesni mladosti. Ne znam više, ti me izmačuješ teme. Ne, samo pričam. Ne, ti hoćeš da pobedniš od te Bolesni mladosti. A meni to jako dobar predstav, jako bitno. I nekako me podsjeća na, ima tu fantastičnih glumačkih bravura, onda te navodi na neka razmišljanja, na svoje, ja, traženje nekih svojih odgovora, zato još uvek ostaje kod njoj. Sad ti, jeste, Miša, tamo, kako ste se, došla cijela porodica i rekla, gledaj, ti tri, ti četiri plus. Pa ne znam, nije, da. Ovaj, kad su gledali, da. Da. Pa ne znam, više, visi, toliko se to srodilo da ja nemam i osjećaj kad smo sedeli vjerojatno u tom, u Jubifeu posle ovaj, predstave, ne znam, video sam ih juče i tako dalje. Nekako su, suvišno je da neko govori mnogo o predstavi ili o nečemu što radimo, vidim već, mislim, kad ih pogledam ispred sebe, tačno mogu da skeniram šta ko misli, osjeća kako mu je nešto selo i da li je ovaj... Šta je rekla Tamara? Tamara se uopšte nije dopalo. Kao gledaj, i ženskog ugla da i ja vidim sam. Sam nije, ne, dopalo je se predstav. Jes, da. Dobro, nije ti zamirao nikakav pokret ruke, ništa, nije, to nije. Ne, nije dobro, onda sve u redu. Dobro, jesi ti njoj čestitao na predstavi Mama? E, da, jesu, gledao sam odlične predstave. Pre tri dana je bila premijera. Ja sam bio sredi na predpremijera. Jeste, mala intimna predstava, jeste, ali mislim, stvarno preporučujem svima, odlična je predstava i onako je posebno za žene, zato što je ta večna, taj začarani krug zapravo između svih majki i čerki i ozbiljna predstava. Jako bitan. Da. I ponekad surov. Limeni Doboš, Mišine, si gleda? Daj čoveče, pa nisam ja... Ne, evo, vidim te, vidio sam, ne, vidio sam ja na storijima, ti si ima njima čestiteš. Jeste, i to je. Jeste, gledao si to. Dobro, ajde sad onda pričamo... Sve je fenomenal. Pa to dobro, tako izgleda. E, ajde, ajmo prvo o Tomi. To mi je nego... Tome će... Šta je to beš? Serija, film. I znaš ono, kad su rekli taj partnerski, to je delo potpuno hollywoodski, doktor i Toma Zdravković. Taj deo izdvajao kao jedan od uspešnijih filmova, šalim se. Toma serija ide uskoro. Da. Toma serija ide, počinje se emitovati, čini mi se, ove nedelje. I to je nešto što ja jedva čekam da gledam, zato što ono što je posebno, što nije uobičajeno, ovo je, mi smo, kad smo snimali film, znaš, da smo posebno radili scene koje su za seriju, znači mišljeno je potpuno zasebno i drugačije, nije sklepano kao običaj od filma nekog i tako dalje ili od nekog materijala. To je u startu bilo planirano i tako da smo sa puno svešću i snimali posebno jedne i druge scene i drugačiju dramaturgiju, strukturu ima serija, ide linearno, ima mnogo još dodatnih zapleta, šire su priče, doktor je i kući sa svojom suprugom. Znači bit će više to? Da, bit će opsežnije nekako taj odnos, njihovo upoznavanje i druženje doktora i Tome. Tako da, stvarno, evo, prošlo je neko vreme. Ja isto želim da to nekako vidim na neki drugačiji način i tu istu priču iz nekog drugog ugla. Dobro. Znači, čekamo seriju i to gledamo. Da, kad se emituje, ja ne znam. Emituje se, ja mislim, za 2-3 dana. Počinje od sledeće nedelje. Tačan datum, ne znam. Ali ono što hoću da te pitam, idu dva, trebalo bi velika filma. Djeca Kozare, ajmo da prvo počnemo od toga, pošto nekako je vezano za ovu kuću. Lordan Zafranović, trebalo bi da bude... On je stvarno, mislim, veličanstven i čovek i kao tip, a posebno kao reditelj. Ta tema je nevjerovatna. Mislim, kako da kažem, ono što je mene... kako kažem, kada budem gledao filma, da ne pričam samo o tome na samom snimanju, svi ti kadrovi, sve te epske nekako scene koje su snimljene nestvarno i sa takvom
lucidnošću i koncentracijom i nekako snagom i strpljenjem i, kako kažem, u tom uzrastu. Lordanovom, to je nešto nezaboravno, neverovatno. I ja sam, kad sam čitao scenariju, sam pitao kako je moguće se ovoliko ovakvih stvari snimi, koji su kao Caravaggio, mislim, slike, scene, i to je sa ove strane, dok smo snimali, delovalo impozantno, a stvarno uopšte tema kako je tretirana, neka tema na koju svakako, pošto je toliko strašna i možda i ne postoje reč za tako nešto što se desilo, iz kog ugla i na koji veličanstven i otmen, koliko je god to moguće način, lucidan se priča ta strašna priča. I to će biti... Da, dobro. Nadam se... Gledaj, samo da, evo, juče nam je bio Milan Marić, pa je, on uzima jednu od uloga, ti igraš drugu. Koga ti igraš? Ja igram tog ustaškog političara koji je jedan od organizatora tog stratišta. Da, imaš ti. Dobro. Volja Sinovljeva je nešto čemu se priča, stalo pa se nastavilo, pa ono, a mnogi se zaklinju da će to biti jedan od filmova kakav se dugo nije radio ovde. Pa to je stvarno u nekom mišljenju i ideji nesvakidašnje, i mi smo to počeli snimamo ono pre 5 godina. Evo ga, ovo mi je Sinovac, evo ga Žarko. Ovo su... Kadrovi, da, ovo je... Gledaj, malo prije si pričao o kadrovima koji se tiču možda neke tipski druge vrste filma, a sada i ovde vidimo kadrove koji su potpuno iznenađujući za ovaj... Jel prvi put i ti gledaš i sa tolikim zanimanjem da ovaj... Nisam dugo video Pa evo, već nisam znao da ćeš imati ovo. Da, vidi se već da je nekako mišljeno apokaliptično u budućnosti sve, a priča je autentična, vezana je na određeni način za nas, ali je i dovoljno univerzalna da bude stvarno gledana ne samo u Srbiji. Da. A Žarko Lušević? Da. Žarko je deo ovog filma i napravili smo iznuđeno, naravno, varijantu da to bude zaokruženo, zapravo Nemanja Ćeranić kao reditelj, da ostane, naravno, sve ovo što smo snimali tada u filmu, i na neki način ovo sve što smo nastavili da radimo je posvećeno njemu. Dobro. Ja se nadam da će i ovaj film, kao i ovaj prethodni, imati uspeha i u svetu. Čini nam se da to priznanje da stiže nekad na vreme, a nekad tek posle određeno. Šta misliš o idejama i potencijalima ova dva filma kada su svetski festivali u pitanju? Pa imaju sve mogućnosti da imaju dobar festivalski život. Tako da vidjet ćemo, ne znam. Posebno, mislim, ne znam kako, potpuno su različite filmovi, nema... Zaista jesu, ali oba na svoj način imaju veliki potencijal. Da, dobro. Jel gledaš nešto ovih dana, osim toga što radiš nešto svoje? Pa ne stižem, pravo ti kažem, ne stižem. Ništa baš nisi odgledao, od ovih serija, od nekih stranih, od ovih filmova? Ne, jesam, gledao sam Decu zla, recimo, to mi je... To je jako dobro, svidelo bi se, odlično je. Mislim, i to sam gledao relativno davno, sad stvarno ne, mislim, pre kad je ono, mesec, dva. Čuvare formule? Da, jesam, da. To sam gledao još pre nego što je izašao film. Pa dobro, on je stvarno dobio sve moguće, mislim, velika priznanja i odličan film. Dobro. Je li ima nešto smo propustili, a da radiš, da treba da se desi? Pa ne znam, ne, mislim da si sve... Ja pokušavam sa svih strana, tako, znaš, ali dobro. U svakom slučaju, puno toga što će se desiti u 2024. godini, ono što mislim da, a nekako i ličnim primjerom to najbolje ljudi dožive kad u pojavno ovoj varijanti, si zadovoljan. Da. Ide kako treba. Naravno. 2024. I posljednje pitanje svima postavljam, to je, šta misliš da je teško da se dostigne, ali može da...
može da bude ako bude svih ono začin ili ako arhitekta od ozgo namesti stvari, šta bi želao za sebe? Za koju? Za sljedeću godinu? Da, da. Pa, želeo bi neko dobro putovanje. Onako, porodično, svi zajedno? Da, da, da. Svi zajedno. A gde bi to bilo? Pa, neka Azija. Gledajte, ko zna ko će sad da kaže, gledaj, mi kad bi Petro, on bi nama stavio na istrage i sad se pojavi neka Azija. Da. Dobro, neka... Ne, meni je problem vreme, nije ovoj... Koliko je, ili imaš vremena, stvarno, tokom dana? Pa, imam, nađem, ono, ali, kažem, za ove duge, duga odlaženja, putovanje. To je, opa, ono, ti bi ono, to je koordinacija ozbiljna. Ti bi, ono, 14, 27 sati. Više, da. Dobro. Ovo, ono, da sreo sam te po gradu, šetaš po gradu ili... Ju, kad si me sreo, gde sam, ja, išao sam nešto, sam obavljeno. Ali tabanao si, da, ne koristiš kolo, voliš tako da se muvaš po ulicama. Ne, to je jedna od retkih situacija kad nisam išao kolima. A, dobro, ja svakodnevno. Dobro, želim ti puno sreće. Hvala ti. Da u ova dva filma dođeš i mi kažemo kao Istome, Onomad, kao au, ovo što si uradio, ovo je bilo jako lepo. I da nekako i porodično i ti kao tata imaš što više sreće, zdravlja, uspeha, da se volite, da vas volimo i tako nekako da bude u 2024. Hvala ti. Ja tebi želim sve najbolje u 2024. Hvala ti. Ima jedna, voliš Baby Doll kao pojavu, kao nekog ko je prošao, znači, nije tu, nije tu, nije tu, ali imamo pesmu. Imamo jednu pesmu iz 80-ih, 90-ih, ja sam imala, može? Ti odgovara? Da, da.